Ja sam Blagoje i ovo je moja dogma. Zahvaljujući sajtu Teologija.net i izdavačkoj kući Biblos, teolozi su opet u modi. Ne znam šta bih rekao, gubiti anonimnost je gore od možda gubitka nevinosti, tako da to u principu ne bih nikome preporučio, osim ako to nije u stanju da ozbiljno naplati. Pa biti vrhunski ragbista i vrhunski teolog manje više podrazumeva istu stvar, a to je kombinaciju talenta i mukotrpnog rada, tako da danonoćno čitanje, pisanje, izgaranje više decenijsko i uz malo sreće na kraju i dođe i rezultat. Ja sam imao tu sreću, sedao sam ovde s vladikom Grigorijem, našim najpoznatijim srpskim duhovnikom, slikali se, on je to objavio na Instagramu, ja sam preko noći postao popularniji od Jerotića. Da, ja sam ponosni twitteraš, već više od 10 godina. Da, to je zanimljivo, mislim, Twitter je jedna prokažena mreža, ali moram da kažem da je i Twitter, kao i većina društvenih mreža, je u velikoj meri Twitter demokratizovao javni prostor, što je dobra stvar. Jeli, danas se u javnom prostoru, odnosno u medijima, ne pojavljaju samo oni koji su članovi privilegovane elite, nego i neki faški iz Majdanpeka ili ja, ili ne znam ko, tako da su na mediji postali dostupni. Twitter je jako specifičan jer, mora se priznati, ima nešto patološko u sebi. Verovatno ta sažetost budi sve najgore u ljudima. Meni se, na primjer, desilo da, nikad mi se nije desilo, recimo, sam upoznao nekog hejtera s Twittera u realnosti, da je u realnosti bio isti takav. U realnosti je potpuno normalan čovjek. Ali mi se nije desilo obrnuto da, recimo, neki nenormalan čovjek u realnosti bude normalan na Twitteru. To je potpuno. Tako da Twitter budi malo. E sad, na Twitter, uspeh komunikacije na Twitteru kao i u realnosti. Najvažnije je da na vreme shvatiš ko je s druge strane. Da li je to budala ili ozbiljan čovjek. Ako je budala, da li želiš s njim da komuniciraš ili ne. Ako želiš, na koji način želiš da komuniciraš s njim. Ako je normalan i ozbiljan čovjek, kako opet s njim komunicirati? Tako i na Twitteru isto tako. Da detektuješ ko je kakav i onda neće biti problem. Postoji jedan tweet koji je baš odjeknuo, ali to je zapravo bila replika u raspravi sa jednim popularnim, poznatim srpskim književnikom, ali ne bih o tome govorio jer je on, nažalost, preminuo i onda iz pijeteta prema njemu ne bih to sad pominjao, ali mogu da ispričam nešto što se nedavno dogodilo, a slično. To mi govori o tome kakav je Twitter, kao i u mom boravku na Twitteru. Bio sam nedavno u Berlinu, krajem jula, i kod prijatelja Marka Vilotića, i sad on me provodio kroz grad nekoliko dana i ja sam tražio da me odvede i na jedno malo groblje u istočnom Berlinu, zato što su tamo sahranjeni Hegel, Fichte, Brecht, Marcuse i drugi, tako. I onda sam, kao i svaki naivni turista, objavio to na Twitteru, te dve, tri slike s groblja. Znači, danima se bukvalno svi sprdali na temu Blagoje i groblje u Berlinu. Mislim, i onda je to toliko uzelo maha, da su ljudi napravili hashtag Budi Blagoje i objavljivali svoje slike na grobovima poznatih. Mislim, to je onda danima trajalo. I ono što je najgrđe, jeli, za tih 5-6 dana u Berlinu, ja sam 20 minuta boravio na grobi. A ispada da sam sve vreme živeo na tom, pored neke humke, ne znam ni ja. I dan danas sad, kad god nešto pomenem Berlin ili, evo, nedavno je bilo na Twitteru, ja kao nešto sam nasprdao, kao, ne znao sam priču, bio sam u Berlinu, a neki duhoviti twitteraš napisao, to niko živ ne može da potvrdi. Tako da, Twitter ume da malo izvitoperi realnost, onako, to je neka čudna optika, ne znam. To je dobro pitanje. Zapravo,
biti dobar hrišćanin znači biti outsider. Ko to bolje radi od punkera? Tako da ako postoji post-punk, imamo i hrišćanstvo. Ali ima jedna, iskoristio bih ovo da pomenem jednog jako, jako bitnog čoveka za kulturu ovog grada. Naravno, mi još uvijek nismo dovoljno zreli da to prepoznamo. To je naš drugar i kum, Rile Risto Topalovski, on je ilustrator, on je uradio prvi srpski dugometražni animirani film. I kad smo počeli se bavimo izdavaštvom, Rile je bio tu s nama i na njegovom primjeru sam shvatio nešto što je jako važno i za punk i za hrišćanstvo. On je bio jedan od prvih punkera u gradu, zato je bitno. Shvatio sam da ta subverzivnost u odnosu na svet koju baštine punkeri i koje podrazumeva često i autodestrukciju je zapravo ista ona subverzivnost koju baštine i hrišćanstvo. Tako da, eto veza teologije i punka. Izdavaštvom smo počeli se bavimo još za vreme studija. Jovana, ja, prijatelji, kolege s fakulteta. I ja sam zapravo poslednji Mohikanac. Svi oni su napustili izdavaštvo, jedino sam ja ostao skroz u tom poslu. Jer ništa drugo zapravo ni ne znam da radim. I onda sam kao... I nedavno, nakon korone, smo pratimo trendove, jeli, i onda smo otvorili novu firmu Biblosom 2021. I dobro to funkcioniše. Pa jeste da nije, ne bih ja bio milioner. Zanimljivo je da u Srbiji su svi verujući, to po tim statistikama, preko 90%, tako dalje, a niko mi ne treba teolog. Tako da je to potpuno jedna od tih apsurdnosti našeg društva ili našeg vremena, našeg doba, ne znam. Da. Da, znam da stavljate tu znak jednakosti i znam da se iz ovog zida dešavaju i neke alhemijske aktivnosti i da ovi tamo verovatno nisu tehnolozi, nego su teolozi i žrečevi. Tako da, znam da to činite. Religija zapravo je fenomen koji izvorno neki smatraju pozitivnim, neki ga smatraju negativnim, a postoji treća grupa koja smatra da je to izvorno neutralni fenomen i da zavisi da li će biti dobro ili loše od sadržaja koji mu se da. Ja pripadam toj trećoj grupi, pa jeli, ako mu se doda pivo, ja verujem da će to biti pozitivan fenomen. Samo je važno kako taj kult vršiti, tu ne treba biti nepažljiv. I ako vam je pivo religija, kao i svaka religija, morate da imate neki utemeljujući spis. Ja predlažem mistiku alkoholizma od Basare, ali uz moju teološku redakciju. Ako se zna da ja ne volim kafane i da iskušenje mizantropije je nešto s čim se svakodnevno borim, stvarno je začuđujuće da toliko često i dugo boravim u jednom ovakvom lokalu, ali samo na prvi pogled. Zato što kad se malo pažljivije pogleda, ta prum zapravo na prvi pogled izgleda kao kafana za hipstere, ali on u stvari to nije. To je jedan antiugostijski objekat, antiugostijski prostor, tako je formatiran. Nije jeli na ta prum nakalemljena proizvodnja, nego je ta prum se izrodio, kako da kažem, on proizišao iz proizvodnje. I stvarno, kad se malo pažljivije pogleda, u kojoj kafani imaš samo jedan alkoholni napitak, mislim, ili ograničen broj jela, ili nemaš konobare. Naprimjer, svi ljudi koji ovde rade kao konobari, to zapravo i nisu. Oni su kao neki ljubazni ljudi koji su se našli ispred točilice u trenutku kad si ti bio žeda. Znači to... I evo, mogu ljudi iz HR-a da potvrde, a to je moje iskustvo ovde, jeli... Iskustvom sam došao do toga da svi ljudi koji su ovde počeli da rade, a pre toga su radili u ozbiljnim ugostiteljskim objektima, ili se nisu dugo zadržavali, ili su se jako teško adaptirali.
Jer ovde vladaju drugačije zakonitosti. I sad, kažem, pošto ne volim kafanu, ne volim da mi služe ta navalentnost ugostitelja, a što im je u prirodi, meni smeta, i onda volim da me naprosto neko ostavi na miru i zato mi ovde prija. Sećam se kao danas, ovde sam došao sa igumanom manastira Kovilj, koji je poznat i poznata destilerija. Doveo nas je zajednički prijatelj, sedeli smo dole u ovom kvazi separeu koji je danas živ. I kad sam probao pivo, moram da priznam, to je bila ljubav na prvi gutljaj. Kad sam probao pivo, kažem, šta je ovo, čoveče? Znači, i prva pomisao je bila, i to je u stvari pravi test za kvalitet i... Ja čekam da dovedem ženu, kumove, prijatelje, da i oni probaju. I od tada izlazimo odavde. To je stvarno bio prosvetljujući moment. Kao kažeš, e pa ovo je ono što mi je potrebno. Ovo je piće koje meni odgovara. Eto, to je bio taj prvi dan koji, ja mislim, bio nekoliko nedelja nakon što je ta prumi otvoren. Ovi zlobnici koji si malo prepomenuo će se iznenaditi, ali moje omiljeno dogmino pivo je dogmino pivo koje se više ne proizvodi, a nadam se da hoće, to je Dockers Hook. A razlog je, ja sam ovisnik o kofeinu, kofeinski zavisnik. I onda mi je to jako prijalo, to pivo, i stvarno je vrhunsko. I nikada nisam probao jedno slično crno pivo, a probao sam da ne reklamiramo konkurenciju. Drugo bi bilo Svetionik, jer mi pomaže da bolje sagledam stvari na horizontu, zato se tako i zove. Moja dogma je ljubi bližnjega svog kao samoga sebe, uprko svemu.